Pre svega želim da iznese moj utisak da je zaista ovo jedan pravi potez koji smo uradili, da je ovih za početak 18 mladih ljudi u potpunosti opravdao, dakle, ukazano poverenje i da oni sa punim pravom mogu da nose naziv tim za budućnost Loznice. Naravno da imamo potrebu, imajući u vidu dinamiku života, društvenog života u našem gradu i ukupnog, pre svega, privrednog razvoja, da se ovaj broj uvećava, ali ono što zaista je impresivno, to je pre svega pozitivna energija koju ti mladi ljudi emituju, to je jedno izuzetno znanje kojim oni vladaju i to je jedna ogromna ljubav prema svom kraju. Dakle, upravo sada smo imali mali presek gde su oni, obzirom da su podeljeni u timove, svako iz svoje oblasti, u najkraćem predstavio percepciju postojećeg stanja koja je proistekla na osnovu opsežnih analiza po svim parametrima i na temelju toga su već izašli sa određenim predlozima. Moram da kažem da su oni na samom početku imali priliku da pre svega se upoznaju sa lokalnom administracijom kroz rad gradske uprave, da su oni vođeni mentorima, obišli, dakle, sva javna preduzeća, sve ustane u našem gradu, da su posetili mnoga domaća preduzeća i strane kompanije kako bi upotpunili predstavu, dakle, o svom gradu, dakle, šta je to zapravo Loznica, gde smo mi danas. Jedno je ono što mi nekako imamo formirano mišljenje, ono vrlo često može da bude u neskladu sa realnošću. Dakle, to je i tekako njima koristilo i evo, sada već imamo prve rezultate, dakle, oni imaju jedan presek, oni već imaju nove ideje. Ono što će biti na nama, to je da ovaj tim proširimo i na tome ću intenzivno raditi u narednom periodu. I druga stvar je da im stvorimo bolje uslove za rad. Oni ipak rade ovde u zgradi gradske uprave, odnosno gradske kuće, gde je poprilično ograničen prostor, ali oni se ne bude na to. Oni imaju, dakle, ispunjeno vreme, poslom kojim se bave, oni posetiću, mnogi od njih odrađuju stručnu praksu, neki su već u radnom odnosu i plus rade na projektu Loznica u budućnosti, gde upravo na način kako sam to rekao i kako sam se sada i uverio, oni prave projekciju kretanja Loznice u budućem vremenu. I to je za nas jako važno, mislim da zaista i ona konstatacija premijerke prilikom uručivanja rešenja ovim mladim ljudima potvrđuje da je to dobra odluka i da će to biti jedan model koji će svakako u najvećoj meri usvojiti ili ga možda malo još modelirati i sama vlada kako bi to bilo, da kažem, prisutno na nivou čitave Srbije. Ja sam vrlo zadovoljan, nadam se da i oni imaju slično osjećanje kao moji saradnici i ja i kažem, radit ćemo intenzivnije. Ono što nam ne ide na ruku, ali ovde niko od nas ne traži izgovor, jer upravo takav je profil ljudi koji traže rešenja, a ne izgovor. Ali objektivno imamo taj restriktivni faktor, svi mi i vi u vašem poslu i svako od nas zbog ovog virusa, jel, koronavirusa koji nas u mnogo čemu na neki način ograničava u dinamici rada, u kretanju, u režimu rada, u svemu tome, ali verujte mi, to nije prepreka, jer ovdje će biti potrebe da naši stručnjaci, dakle ovi mladi ljudi, vrlo brzo, čim se stvore uslovi
povoljniji u smislu smanjenja rizika za eventualno prenošenje virusa ili izlaganje riziku da neko može biti zaražen, da ostvaruju mnogo neposrednije komunikacije. Dakle, oni koji se bave ekonomijom i privredom, da razgovaraju sa privrednicima. I to ne samo sa poslodavcima, nego i sa zaposlenima, sa sindikatima, sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, sa predstavnicima sektora za obrazovanje, da sa PIO fondom. Dakle, to je jedno kompleksno pitanje. Da biste imali maksimalan učinak, morate da vodite računa o radnoj snazi, morate da vodite računa o uslovima u kojima oni rade i naravno da vidite u kojoj meri mi možemo da obezbedimo podršku za jedan naučno-tehnološki napredak i podizanje procesa rada i proizvodnje, koji će omogućiti viši stepen produktivnosti i koji, naravno, samim tim akumulira i neke nove vrednosti i sve ono što se pod tim podrazumeva. Ili, recimo, ako je u pitanju poljoprivreda, pa smo, evo, sada imali jedno divno izlaganje stručnjaka iz oblasti poljoprivrede, agroekonomisti, veterinari, dakle, prosto da vidimo na čemu mi to možemo da posebno poradimo, da na osnovu jedne analize vidimo zapravo da li su i neke podsticajne mere dale pravi rezultat, da li u tom smislu ima potrebe za određenom korekciju, kako kad je u pitanju podsticaj sa lokalnog nivoa, dakle iz budžeta grada, tako i kada je u pitanju podrška sa nacionalnog nivoa. Dakle, verujte mi, uživao sam ovo vreme slušajući te mlade ljude, ali danas je prvi deo analize, sutra ćemo nastaviti u oblasti obrazovanja, u oblasti zdravstva, u nekim drugim oblastima društvenog života. Od ovo što ste sada pogledali, šta je to od njihovih ideja što se poklapa sa vašom vizijom Loznice? S obzirom da ste vi njih pozvali da se vrate u ovaj grad iz kog vi nikada niste želeli da odete neke druge funkcije, već ste baš želeli da ostanete ovde i da radite na razvoju grada. Pa, moj lični utisak je, bez obzira na te prirodne razlike u godinama, da smo energetski negde jako bliski. Ali to je moj samo utisak, to treba i oni da potvrde. Dakle, u svakom slučaju mislim da je ovo jedna sjajna ideja, da ovi mladi ljudi zaslužuju jedno veliko poštovanje od naše lokalne zajednice i mislim da oni ono što su njihovi roditelji i što je ovaj grad i naša država ulagala, verujte, u punoj meri vraćaju. I mislim da tu treba da nađemo negde jedan odnos u kojem će svi biti zadovoljni. Dakle, oni sa mogućnošću da se razvijaju i napreduju u svojoj struci, da realizuju konkretne projekte i naravno da imaju pristojna primanja od kojih će moći da sasvim solidno žive, da planiraju svoju budućnost, ali u svom gradu, u Loznici. Kada se može očekivati da neka od iznetih ideja bude i realizovana? Pa mislim da ćemo već do decembra ove godine bar deo tih ideja ugraditi u programe rada preduzeća, ustanova i gradske uprave. Dakle, neće biti toga previše, njih je samo 18, oni su tek nekoliko meseci angažovani, ali verujte, toliko ima briljantnih, sjajnih ideja da ćemo sigurno već neke od njih ugraditi u programe rada, a podsjetit ću da program rada preduzeća i ustanova mora biti kompatibilan sa odlukom o budžetu. Dakle, moraju biti sredstva u budžetu, moraju pratiti program rada, tako da, evo, nadam se da ćemo već u sledećoj godini moći da imamo već očigledne primere tih prvih koraka koji već odlaze u onaj primjenjeni praktični deo koji će biti u određenoj meri vidljiv, a kroz bar neki kratkoročni period, dakle to je nekih 3 do 5 godina, i merljiv.
Trenutno sam u grupi za obrazovanje, time za budućnost Loznice, zajedno sa svojim kolegama koji su, koleginica, imamo jednu koleginicu koja je iste struke, imamo dva pedagoga, imamo kolegu koji se bavi IT tehnologijama i imamo koleginicu koja je završila fakultet organizacionih nauka. Mi zajedno smo u grupi za obrazovanje, ali se bavimo i nekim širim stvarima kao što je socijalna zaštita, konkretno obrazovanje, elektronsko poslovanje i generalno unapređivanje svega što je moguće unaprediti u tim oblastima. Uvek postoji nešto što može svakako da se unapredi kako bi generalna slika o Loznici i slika o svim tim institucijama pojedinačno bila mnogo bolja. Šta je to konkretno neki vaš predlog u toj oblasti kojom se bavite? Pa ovako, u prethodnom periodu smo se uglavnom bavili tako kako smo podeljeni u grupe, analizama svaku u svojoj oblasti, jer da bismo ništa uradili potrebno je da analiziramo postojeće stanje, da bismo znali gde to postoje prilike neke za unapređivanje. Moja grupa konkretno za obrazovanje se bavila analizom bezbednosti u okviru škola, pa smo analizirali različite aspekte bezbednosti, opet naravno u saradnji sa svim tim školama, sa MUP-om, jer ako govorimo o bezbednosti u saobraćaju, neophodno nam je njihova saradnja. Zatim, zavisnost od alkohola, psihoaktivnih supstanci generalno i ostalo, gde opet moramo raditi zajedno sa Crvenim krstom, sa različitim nekim udruženjima i organizacijama i tu smo davali već neke ideje na osnovu te analize kako bismo mogli unaprediti svaku od tih oblasti bezbednosti pojedinačno. Naravno da sad neke stvari moraju da idu kroz, na primjer, finansijski plan škole, da mi ne možemo da predvidimo nešto i to se stvori iz tog momenta, već to ima neki svoj postupak. Zatim što se tiče saobraćaja, postavlja se pitanje koji su putevi državni, kako su kategorisani, ne možemo postaviti saobraćajnog policajca gde sad nama padne na pamet, ležećeg policajca gde nama padne na pamet. Tako da neophodno je da to sve nekako prođe ceo taj sistem kako bi mogli da se vide definitivni konačni rezultati na kraju. Kad su u pitanju bolesti zavisnosti, hteli smo da neki drugi pristup stvorimo, da jednostavno deca ne slušaju samo tako eto puka predavanja, pa da li su čuli ili nisu čuli, već da napravimo neke interaktivne radionice gde oni mogu biti smešteni u konkretne situacije, gde se mogu videti njihove reakcije u datim situacijama, a mi njima opet da predočimo kuće njih te njihove reakcije odvesti u tom momentu. Ako vi poverujete nečemu u razna vrbovanja, trgovina ljudima i sve ostalo, da oni vide koje su to zaista plastično prikazano posledice tih njihovih postupaka. Trenutno završili smo znači, tu analizu vezanu za bezbednost. Sve te zaključke mi planujemo da dostavimo školama da bi oni mogli već u svoj naredni finansijski plan da uvrste ono što im je preko potrebno. A sad smo pristupili proučavanju obrazovnih profila koji postoje na nivou grada, odnosno smerova koji se nalaze u našim srednjim školama, baš zbog te planirane ekspanzije i zbog dolaska stranih investitora, otvaranja firmi, jer njima će biti potrebni određeni smerovi kojih mi nemamo dovoljno, a nekih smerova opet imamo previše koji nemaju trenutno svoje baš neko mesto, ne postoji potražnja za njima. Tako da je naša namera da napravimo neki balans između onoga što je potreba i onoga što postoji što nudimo. Tu smo sarađivali sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Oni su nam zaista izašli u susret, dali sve potrebne podatke da bismo mi mogli da vidimo šta je tu zapravo deficitarno, šta je suficitarno. Da li postoje neki načini da ljudi koji već postoje na birovu prođu određene obuke, da li se oni mogu uključiti, da li postoji zainteresovanost kod tih ljudi. Mnogo je tu sad faktora, naravno. Tako da smo se nakon toga obratili tim privrednicima, svim privrednicima koji se nalaze na teritoriji grada Loznice, da bi nam opet oni predočili koji su to smerovi koji su njima neophodni, da bi smo mi mogli u tom smeru da planiramo i projektujemo smerove koji će biti zastupeni u srednjim školama. Dalje sad prezentovat ćemo i neke ostale ideje, pristupamo jednoj po jednoj i naravno nama za sve te ideje opet uvek treba nečija saradnja. Ako ćemo da unapredimo kulturni život Loznice, nama opet treba saradnja kulturnog centra, imamo razne ideje u toj oblasti da Loznica bude grad koji je prepoznatljiv i u koji kad neko dođe, ode i seća se nečega što je tu video, nečega što je tu doživeo. Znači da to bude nekako što bogatije, imamo neke manifestacije, one mogu da se obogate, mogu da se naprave neke nove, svašta nešto nam je u planu što se tiče kulture. Takođe elektronsko poslovanje opet potpalo je nama pod obrazovanje, kolege su imale divne ideje koje su iz tog sektora kako bi jednostavno se smanjile i gužve u nekim, na nekim šalterima, u nekim institucijama i kako bismo mogli na taj način da unapredimo i doprinesemo jer opet to daje neku drugu sliku funkcionisanja ukupnog rada. Tako da, eto, ima tu još ideja, moglo bi se tu pričati još, sad ako vas nešto...